U emisiji pitanje novinara voditeljka Dušica Jakovljević najavila je prvo pitanje koje je postavio novinar Darko Tanasijević. On je potekao i Maju Marinković. Hajde da pričamo o raskidu tvoje veze. Da li sada shvataš zbog čega ti niko nije verovao da ste vi top poklopili, upito je Darko. Jeste, postojali sviđenje, ali nismo mi kliknuli. Jesam ja previše luda za njega, on je previše fin za mene, krenula je da priča Maja. Svima se desilo da devojka kaže dobar se, ali moramo da raskinemo, rekao je Miki. Ma ja nisam mogla da guram dalje, da se tako ne osjećam. Niko mi nije verovao da ja neću praviti scene sa njim, jer je on normalan. Ja ne želim nikome da budem učiteljica, a on nije ozbiljan. Meni su smetali papirići, to su školske igrice, ako je tako sada, šta će biti kasnije? Nemam ja problem da mi ostanemo prijatelji, ja volim energiju i volim haos. Ja ne mogu monotono, volim adrenalin i to se vidi, rekla je Maja. Ja sam saznala mnoge stvari, a ove sam bila skontala sve od Milice. Ja sam matoru isto rekla pre igrice o problem. Ja moram da kažem da je to moja savest mirna, ja sam ostala dosledna i nisam ništa uradila. To što smo zapazila neke stvari, to je on kriv, rekla je Maja.